Unit 17. Telephone conversation. Telefonski razgovor. U kancelariji Steva Bonda zvoni telefon. Steveova sekretarica Tanja je odgovorila na poziv. Tanja. Firma Praktikum, izvolite. Maja. Dobar dan, ovdje Maja Đurđević. Mogu li da razgovaram sa Stevom Bondom? Žao mi je, ali gospodin Bond nije trenutno u kancelariji. Da li želite da ostavite poruku? Da, recite mu, molim vas, da mi se javi posle pauze za ručak. Ja sam u kancelariji posle 2. Sve sam zapisala. Preneću mu poruku. Hvala vam. Doviđenja. Poruka za Steva Bonda. Vrijeme. 11:30. 11:30. Telefonirala vam je Maja Đurđević i rekla da joj se javite posle 2. Vrijeme. 12:15. Telefonirao je gospodin Savić iz ministarstva. Poslao vam je dokumenta. Telefonirajte mu prije 17 časova. Ako nije u kancelariji, ostavite poruku sekretarici. Steve se vratio u kancelariju i telefonira Maji. Zdravo Majo, Steve ovde, kako ti je? Sada mi je bolje, imala sam grip. Znam, telefonirao sam tvojoj mami, rekla mi je da ti nije dobro i da spavaš. Izvini što ti se nisam javila ranije, bila sam na putu, a onda sam bila bolesna. Kako ti je bilo na Kopaoniku? Bilo mi je lijepo, skijala sam se, šetala, odmarala, onda sam dobila grip. Žao mi je što se tvoj odmor tako završio, važno je da ti je sada bolje. Meni je žao što ti nisi mogao da dođeš na Kopaonik, ali mogu da ti pokažem slike. Kada si slobodan? Nemam nikakve planove za večeras. Ako si slobodna, možemo da se vidimo. Slobodna sam posle 8. Dobro, vidimo se oko 8 u Kandaharu. Važi, vidimo se. Da li želite da ostavite poruku? Recite mu da mi se javi. Kažite joj da mi telefonira. Preneću mu poruku. Bilo mi je loše. Loše mi je. Bolje mi je. Kako ti je? Questions. Ko je telefonirao Steveu Bondu? Kakvu poruku je ostavila Maja? Zašto se Maja nije javila Steveu ranije? Da li je Steve znao da je Maja bolesna? Gde je bila Maja? Šta su se dogovorili Steve i Maja? Vocabulary. Zvoniti. Javiti se. Zapisati. Poruka. Poslati. Ostaviti. Poziv. Bolestan, bolesna, bolesno. Dobiti. Važno. Grip.